Nek njega prati, ili neko drugi. Ne znam kakvi je ostali moje glavni. Kao transformator. Ništa mu nije. Ja više transporter. A, Darko. Darko. Dobro, evo je! Kakav Ratko! Bravo! Kameni! Ovaj loput. Kameni! Padaju seđi, ja seđim. Dobro, ništa se shvatio. Ovo je ovo, brate! Pusti ga! Da mora to. Hvala Bogu da mora 3-4 evo. Dobra. Evo. Ja to ne otpućim. Ima na još. Opa! Dobro. Hoću majicu i kohor, kažem. Idu pizdu, vati ja ću dati. Lavaruša. Da. Mrtva pijana.